dobrodošli u Sarajevo, mada ste ovdje često u posljednje vrijeme. Hvala vam, ali uvek mi je, svaki put kad dođem, uvek mi je isto lepo. Još malo je ostalo do velikog koncerta. Jeste, evo, bukvalno približava se, i sad smo već i sata u sat bliži. Uzbuđenje naravno veliko, odgovornost je velika. Spremao sam se onako dosta dugo za to. Imam neku tremu pozitivnu, bar što se toga tiče, ipak sam onako učestvovao u celom koncertu od pirotehnike, scenografije, vizualnog identiteta i tako dalje. Onda stvarno imam neku tremu kako će to sad sve zajedno da ispadne, ali onaj moment kad se popnem na binu i kad to već vidim da je sve postavljeno, tada kreće magija i to me se jako raduje. U stvari, Avaziju znači taj čuveni crveni što svetli kad ovdje snimaju ponu cijava crvena. Da, to je naš zmaj. Sad mi je jasno. U stvari, Avaziju. Plaši li vas Sarajevo? Kažu da je sarajevska publika možda jedna od najtežih. To je stvar koju sam jako puno puta čuo. Ja imam stvarno tu neku sreću da su neki moji početci upravo bili u Sarajevu. Neki od prvih mojih nastupa su bili upravo u Slogi, neki od prvih spotova je Habibi. Ja nekako imam tu neku posebnu vezu da zaista nisam to nikada osjetio kao tu neku težinu. I nema možda taj neki osjećaj, ali zaista nešto što jeste, sarajevska publika je zaista posebna i zahtevna, bar u tom nekom smislu, u tom nekom muzičkom smislu, jer puno dobre muzike dolazi odavde i iz ovih podnevlja i zaista se puno očekuje od izvođača i mislim da će im to dati. Ali vas voli, to je sigurno, to smo vidjeli kada jeste, smo u centru grada. Jeste, stvarno, i to mi toliko znači... To mi toliko znači, evo i sad sam upravo bio u posjeti i po ulici kada šetam i zaista vidim decu i to mi mnogo, mnogo mi znači. Prosto to je neki moment gdje mi svi treba da shvatimo da mi u stvari zbog njih postojimo i da su oni naša suština i da u stvari je, da kada je nekad teško i kad nam je možda naporno i kada nešto, da uvek prosto imam u glavi da su prosto ti ljudi naša suština. Ljudi u Sarajevu zaista to meni pokazuju stalno i prosto imam priliku da im sutra to uzvratim. Koliko je teško ostati svoj u ovim vremenima, u tom muzičkom pravcu, drugačije od ostalih? Pa teško je, zaista jeste teško, ali jedina možda dobra stvar, da kažemo, u celoj toj nekoj našoj balkanskoj sredini koja je zaostala, da kažemo, dobra stvar u lošoj stvari, je što mi smo prosto ta neka nova generacija koja se nekako lako izdvojila od te neke kao definicije šta u stvari treba da bude muzika. Mi smo pokazali zaista da omladina ovde nisu idioti, maloumni, da nisu samo turbo folk i da prosto su spremni da slušaju i različitu muziku, i mislim da smo mi prosto ta nova generacija dokaz svega toga. Rasta i dredov. Hoće li ikad ostati bez dredova? Pa nikad, možda nekad privremeno kad budem htio malo da odmorim, ali to je prosto moj zaštitni znak. Možemo li samo kratku poruku direktno u kameru uoči koncerta? Pa sve što mogu da kažem je, volite se i radite ono što volite i prosto to je to. Ljubimo se.